kažem. Ne, pa malo mi je... Znam da imate prebačaje i sve znam, ali... Ma okej, vrištiš i izreze ono sve mi je okej. Znači, večeras ja kad pričam, ja više ne jebem, brate, to reality, ovo ono, nego ti pričam surovo, pa ti prihvati kako hoćeš. Ako hoćeš prijatelji, kuće... Ne, ni slučajno nešto fino. Nego kažeš je za njeno dobro što ja želim, ja je pričam juče isto, ali ona je u sekundi, znaš, kao, obožavam te ovamo, ne mogu te gledati moćno, okej, ja se sklonim, brate, neću da još pravim još, znaš, haos, držao sam je pa se ne držao tamo i otišao. Kad je bilo to s Aleksandrom, ono izolacija, ona je meni mići pričala, da ti igraš igru, si ti sve lago. Rekao sam je da nisam juče, nemoj da tripuješ, nisam. To vrti verovatno. Dobro, i sinoć kad smo pričali u pubu, ja je kažem, ništa nije od ovoga bilo igra sa tobom. Došla je Ana, da nije Ana došla, mi bi bili zajedno. Ne, mi bi bili zajedno. Nebitno, ostali bi zajedno. I ona me sad pita, imaš emociju? Rekao, imam, ali ja sam na holdu, brate, ja nemam više, ne pomeram je. Ništa, ti si meni draga, meni privlačna. On bi me poljubio sad. Ja kažem, da, ali to nema nikakve veze. Sad to ne može, ništa se dešava. Znaš, baš sam onako rekao iskreno, razumeš? A bela govna unutra. To belo sve što vidiš. Znaš, i onda ja, od te priče, i onda ona meni kaže, jesi si, ja kažem, nisam, to deca ovo ono, ja kažem, ne, ja se tako osjetim u trenutku, pričali smo, lepo nam je bilo, ne znam šta. Ona kaže, ti si mi greška, non stop, ja se kažem, ne, greška je ono što sam ja napravio, ti nisi greška. Ja ću ja da objasnim sve, zaljubila se sve, okej, bili ste deo nečega, sve ste to razvalili. Pokušali ste jednu, pokušali ste drugi put, možda bi trebalo, možda ne. I šta sad ti trebaš biti, znam ja šta. No, da, sad nema uvijanje. Nego mi je krivo, brate, juče sam je gledao, mi je krivo kad sam gledao da jeca. Meni je krivo sad ovo juče, brate, da povredi ruku. Anđela rekao, šta si normalna, de? Ništa neće postići. A ne, ne, znaš. Ništa. Okej, šizofrenišiš, odeš, smiriš se, okej, kapiram. Ali baš mi je krivo ono, znaš. Jer sama me sačekala i da me pita. Ja je kažem, 10 puta. Žila trada, ali toga nema ništa. Da, ali gled. Toga nema ništa. Care, vidi, juče mi ona kaže. Ja kažem, nije bila igra. Kako mogu da se igram sa tim stvarima, čoveč? Da, Bože, svašta. Uradio sam veliku stvar, nije ti si isto, kakva igra. Došla je i sada meni je samo prioritet da ona bude normalna. Niti ja smuvam s njom, niti ništa, nego da Ana mi bude normalna. I tu ću da imam s tobom, ti si super, ja dalje imam lepo mišljenje o tebi, mlada si, sve će to lepo. Ne trebaš imaš nikakvu komunikaciju s njom. Da, sačekaj. I onda sam ja rekao, zadnji put kad sam ovde otišao, rekao sam, ako može, popričat ćemo malo, ne. Onda je sutradan ona rekla, nema ništa, gotovo sve. Ja sam rekao, sve si u pravu, sve okej. Da bi sinoć kad sam ja ošto otišao i vratio se tu, me sačeka sa tim, da pita još 3 stvari. I kaže, nisi mi bila igra sekund. Ona pita, ili imaš emociju? Kažem, meni je ista emocija kao i tada što je bila. Samo što mi sad uopšte ne razmišljam o tome. Razmišljam o svojemu ovom što se dešava. Nije, ne želim da za mjesec dana opet se desi nešto i ja da kažem, tere se u kurac. Ti to ne zaslužuješ. I objasnim sve i ona, okej, je li bio inat ono što smo se... Ja kažem, iskreno, 50-50% ono, ali to nije inat. Mi smo se poljubili, otišli tamo, poljubili se 2 puta i vratili se. Ja kažem, okej, neće toga biti sigurno više nikad. Meni je polupana glava, nisi mi ti inat i bilo šta. Mi kaže, ja bi me poljubio sad. Ja kažem, da, ti mene privlačiš, to nema nikakve veze s tim. Mi sad, za 2 godine, ne znam, može se desi nešto, ali ja sad ništa ne mogu da ti pričam o tome. Ne mogu što da gledaš na taj način. Ja ne gledam. Mi ne trebaš uopšte, znaš, i onda ona rekla... Zvezdana, ali ti kapiraš kad njoj kažeš to za 2, 3, to, ona u svojoj glavi, samo ti kažem, da ti ispričam kako ja mislim da ona gleda. Ona napravi emociju u smislu da ti to neće... Znamo, ne možeš da ne možeš da priš to, ali ja sam njoj rekao, meni nije problem... Ona napravi da... Znam, ali ja sam njoj rekao ovako, matura. Samo saslušaj da ti kažem. Znači, ona napravi da ti to nećeš zbog Ane, a da ti u stvari imaš emocije. Pa ja imam, ali neću zbog Ane svakako ovde i ne znam da li će to biti napolju. Potvrdiš da bi ona tebe čekala. Da, ali ja ne kažem to, ja kažem, vidi, ako ti hoćeš da ti, a to, da kažem, ne zanima me ništa, jer lakše će ti biti, meni to nije problem. Pitala si me iskreno za emociju. Da, imam tu neku emociju, ali to nema nikakve veze sa ovim. Ja ovde neću biti ni sa tim dok je ona ovde. I to je to. Da li mi kad izađemo posle godinu dana ili nešto, možemo se čujemo i nešto, jebote, kako mogu garantujem to? Ne znam, meni nije uopšte u glavi to, ja kažem. Nije mi u glavi ni Ana da se mirim s njom, glavu im je samo da o njoj bude dobro. Dobro, da, ali... Pa meni nije najlakše, kažem, bole me kurac, neću nikad s tom da bude. Ja
razumem te, što ti kažeš. Pa šta sad, hoćeš iskreno da kažem ili... Ne možda kažeš, ta emocija nije približno kao što je tvoja. Naravno, to ona zna. Jer da je takva, ja bi ostao sad sa tobom. Nije, ja, nije. Da postoji privlačnost, postoji sviđanje. Sve to sam i rekao. Ništa, ali to ništa nije toliko jako. Ja sam rekao da sam bio blizu, da smo nastavili blizu da se zaljubim. Ali nije, nisam uopšte, razumeš, niti je fortam, niti kažem, niti želim da tebe, niti želim, znaš. I on... Biću malo surovije, ali... Budi skroz sad, nije bitno, sad više nema svrhe da budeš ovo normalno.